Glava ti je ucenjena. Major Đurić je dao 500.000 dinara ucene za tvoju glavu. Majore. Verujem, a? Možemo da trgujemo. Znači, sazrela je. Sad je pravi trenutak za vezu sa Englezima. Pa ko se tebi zameri, prdno je od dudove rašlje. Serija Vera. Poslednja epizoda. Nedelja u 20 na prvom.